Sada ćemo govoriti o jednoj temi koja je aktualna danima, a to je miting koji je održan 19. koji je održao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Naravno, bio je pre toga i miting opozicije i stalno te poređenja, te je bilo ovoliko, bilo onoliko, bilo je naroda i na jednom i na drugom mitingu. Miting je jedan organizovan na dobrovoljnoj bazi, znači kogod je želeo da dođe, on je došao, ko je želeo da prisustvuje, on je prisustvovao mitingu, dobrovoljno, o svom trošku, a drugi miting je bio potpuno veštački, miting koji je napravljen sa 1000 i nešto autobusa koji su došli u Beograd, narod je prisilno doveden u Beograd i dogodilo se to što se dogodilo, da je napravljen jedan veliki miting o trošku države i koji su morali jednostavno da posete i oni koji nije im padalo na pamet da budu na tom mitingu, a to je prvenstveno ljudi koji rade u javnim preduzećima, ljudi koji rade u opštinama, ljudi koji rade u određenim službama koje jednostavno morali su da otpuštaju da ne bi ostali bez posla. Želeo sam jednu stvar da potenciram. Vučić je napravio jedan miting što je nasilje nad narodom Srbije. Nasilje da su ljudi koji rade u bilo kojoj ustanovi morali da dođu, jer jednostavno ostali bi bez posla i ti dopisi koji su kružili sa spiskovima ljudi koji dolaze, bili su stvarno bruka za Srbiju. To je jedna bruka da vidi svet kako se narod dovodi nasilno na jedan miting. Te jadne, izmučene ljude koji su prevedeni ovde za neke sitne pare sa sendvičima u rukama i koji su morali satima da stoje u Beogradu i da glume jednostavno podršku Vučića, sa Kosova su dovozili Šiptari u šiptarskim autobusima, to se jasno vidi sa ovih fotografija. Prema tome, na mitingu su bili ljudi koje Vučić posebno ne interesuje, ani Srbija. I ovaj miting je pokazao jednu veliku bruku koju je narod pokazao iz revolta što je nacionalno doveden, a to je da su svoje zastave koje su dobili, koje su nosili, evo što se vidi na slikama, pobacali na ulicu kontejnere srpske zastave. Ovo je najveća bruka koja se ikad dogodila u Srbiji. Da vi nekog prisilite i platite da nosi srpsku zastavu i da taj neko zastavu baci u kantu za smeće. Evo, hiljade i hiljade zastave pobacano po Beogradu. Iz autobusa su bacali i po autoputu i gdje su stigli, samo da se oslobodi. To nije bilo dobrovoljno dolaženje, to nije bilo iz ljubavi prema Vučiću i prema Srbiji. Ovo je sve bilo iz revolta, što su naterani da dođu negde gde nisu hteli da dođu i naterao ih je neko ko će ih sutra naterati da izađu na izbore, na silu, i da glasaju isto na silu, pod pretnjom, sprovođeni do biračkog mesta i protiv toga se mi kao opozicija srpska i borimo. Da toga više nema. Ovo je klasično nasilje nad narodom. Što je narod iz svog revolta i pokazao. Vučić jednostavno misli da je ispunio svoju obavezu da bi pred predsednicima Kine, Rusije, Nemačke kancelarke, francuskog predsednika pokazao tobože da ga hoće narod Srbije. Svi oni znaju o čemu se radi. I zato se prema njemu tako i ponašaju. Ovaj miting 19. nije bio miting budućnosti Srbije. Ovo je bilo miting bruke koji je pokazala Srbija kako se jednostavno ponaša predsednik prema svome narodu. Nasilnički,
I ovo treba da bude primer da se protiv ovoga moramo boriti, da se nikad u Srbiji ne dogodi. A to što kaže da je bilo puno naroda, pa naravno kad prisilite naroda da dođe, tako ćete sutra i reći da ste dobili glasove na izborima. Kad prisilite narod, evo vidite na Kosovu kako se pravi srpska lista. Nasilno. To je klasično nasilje nad narodom. Koje sprovode i određene službe. Jer na mitingu ste imali puno raznoraznih kriminalaca koji su to nasilje sprovodili u delo. I koji su narod terali da radi ono protiv svoje volje. Imali smo ovih dana i 20 godina nad žrtvama koje su stradale u bombardovanju RTS-a pre 20 godina. Naravno, predsednik se nije smeo pojaviti na tom skupu. Fol bio je bolestan. A mi svi dobro znamo da je predsednik kao ministar informisanja i savezni ministar informisanja, što postoji dokumenti, bili su obavešteni o bombardovanju. Da su ušli u RTS, uzeli svoje, uzimali svoje najbliže, predsednik je uzeo svoju majku, sklonili, a ostavili su ljude da je poginu, da se izazove revolt u svetu, da su pobijeni novinari u bombardovanju, mislili su da će to svet da prihvati kao jedan revolt. Tačno je, i gledamo ovih dana sve doke, i imamo iskaze ljudi, da je Milanović bio prisiljen da prihvati svu krivicu na sebe, a ne da kaže ko je naložio da se ljudi ostave tu i da poginu, da su dobili rešenja da ne sme da odluče dobiti otkaze. I o tome postoje papiri i dokumenti. Ovo je najsramnije nešto što je urađeno. I tačno je da je RTS, odnosno Vlada Republike Srbije i ministri informisanja obavešteni bili da će biti bombardovanje u toliko i toliko časova, u minut je bombardovanje provedeno. Ja sam u tom periodu bombardovanja bio gradonačelnik Čačka. Svaki put kad su bombardovali, obaveštavali su nas pre bombardovanja u koliko sati i kada bombarduju i gde, da bi sklonili ljudstvo da nema civilnih žrtava. Zato sam se ja tada i probunio što su neki ostavljani namerno da stradaju. Imao sam velike probleme tada u vanrednoj situaciji, zbog toga sam digao glas da se ljudi poturaju, da se naprave žrtve, da bi izazvale revolt u svetu i tako dalje. Ovo neka služi na čast Aleksandru Vučiću. Naravno, i svima onima koji su bili u vlasti i onima koji su bili tada u julu, jer to su bile sulude ideje žene koje danas neki tu oplakuju, Mirjane Marković, koja je insistirala da se to sprovede u delu. Prema tome, vreme pokazuje svoje. I zašto nikad nema Srbija snage da se suprotstavi onome što je bilo neljudsko ili da se bar zbog žrtava koje su napravljene kaže istina. Svi beže od istine. Šalju Anu Brnabić da ona govori o tome. Ona s tim nije imala veze, niti ima pojma o čemu se radi. Naravno, ima problema i u opoziciji, protiv svega ovoga, protiv ovog terora o kome sam govorio. Opozicija se mora organizovano suprotstaviti. Veoma je ružno kad pojedinci iz opozicije izlaze i daju svoje izjave u ime srpske opozicije. I to je nedopustivo. Ne može da se priča u ime srpske opozicije, u ime parlamentarnih stranaka pričaju oni koji su juče napravili stranku. Oni odlučuju koja je opozicija
a ko je vlast. I mi to nećemo dozvoliti. Mi vodimo računa u Srbiji o srpskim nacionalnim interesima. I da ovo zlo koje se dogodilo u Srbiji nikad se ne ponavlja. Ali dogodilo se i zlo kad je neko glasao da EULEX uđe i da se prekrši rezolucija 1244 i da uvede EULEX koji je odradio sve prljavo na Kosovu i potpuno nas eliminisao sa Kosova gde smo vekovima bili prisutni. I to je smišljena igra. I to je zločin kao i ovaj. Prema tome, moramo se boriti da dođu ljudi koji vole Srbiju, koji misle o Srbiji, koji će donositi odluke u interesu ovoga naroda, da Srbija ostane i opstane. Ne možemo pričati da Srbija ima budućnost sa onima koji oteraše srpsku mladost. Stotine hiljada mladih je napustilo Srbiju. Svaki dan ih teraju. Raznim odlukama. Selo su potpuno uništili, ubili. Ne postoji više. Juče se hvale kako seljak kad angažuje nekoga da mu bere šljive i maline, mora obavezno potpiše ugovor kod notara, da ga overi i da naravno uplati PDV, penziono i socijalno. Pa na selu nema radne snage i onako. I ono malo što je nađete. Treba da izgubimo do podne neke administrativne stvari da rešavamo. Kao mogu seljaci i elektronski to da prijavimo. Pa molim. Ova Ana Brnabić ili je luda, ili nema pojma o čemu se radi. Zamislite seljaka koji bere maline, i on će sad elektronski da prijavi berače danas, kojih je teško naći. I danas radnika ne možete da nađete. Svi su otišli vani da rade tamo. A ko će to da plati? Na ceni jabuka od 4 dinara. Na krompiru koga danas niko neće. Da se još daje PDV, da se i tu nešto otkine i stavi u džepove ove razularene ekipe i mafije koja pljačka ovaj jadni, izmučeni narod. Vučić je za miting koji je pravio i terao narod iz onih 1200-300 autobusa koje je dovedao, mogao da kupi 5 magnetnih rezonanci. A ne da se SMS porukama šalje i da se kupuje da bi se Srbija mogla da leči blagovremeno. To je jednostavno priča za malu decu. Ovo su pljačke nezapamćene. Evo ponovo se ugovaraju poslovi bez tendera. Milijarde se troše, peru, otimaju, a neko će to morati plaćati. Ali sve, hvala Bogu, ima papire svoje. I sve se zna. I oni mora da shvate da će jednog dana morati to sve da vrate, da odgovaraju i da vrate ono što su oteli i uzeli. I to nije daleko taj dan. E zato opozicija mora da se ujedini. Ili bar da ide u dve kolone. Ali da sarađuje i da niko umesto nje ne izlazi i ne nastupa i ne govori. Narod je izašao na ulice, a nije izašao neki lider i povukao masu. Izašao je sam narod koji se bori da preživi, da opstane, da mu porodica ostane ovde da živi u Srbiji. I taj narod mora da se poštuje. I taj narod treba da izbaci svoje vođe. A ne da se neki nameću da oni to vode i da kvare posao koji elegantno i veoma brzo može da se odradi i završi. Onaj ko ne sluša narod, nema budućnost.
Vučić radi protiv naroda i nema budućnost. Koliko će trajati zavisi od naroda i od opozicije. Ako opozicija prihvati narod, ozbiljno, kraće će mnogo trajati nego što treba. Ako ga ne prihvati, trajaće nešto duže. Potrudimo se da ovo što kraće traje. Ovo što radi SRS treba da shvati narod kao nešto što mora što kraće da traje i što pre da nestane, da bi Srbija imala budućnost i živela. Budućnost Srbije je da nestane SNS i Aleksandar Vučić. To je jedina budućnost Srbije. Ako oni traju, Srbija nema budućnost. Hvala.